Znači ljudi, evo što se dogodilo. Dobar dan ljudi, dobro jutro. Kad god gledate, dobro večer. Ja imam sad kad ću ovaj prvi vlog. Sad ću ići na kupanje. Pa da, sad se spremam. Da, znam, izgledam jako čudno. Da, idemo se. Raširio sam se skroz noge i da, onda je bilo jako loše. Aha, tako je bolilo. Let's go. Ok ljudi, znači ja sam sad izašla iz vode, sad ću ići pa doma i da vidimo se tamo. Ok, znači ljudi, sad idem, sad ću brzo, znači sad sam nam putuju za doma. Da, bilo je baš fora, baš je dobro more i da, idemo se tamo. Znači da, ja i moj tata sad smo bili na kupanju i pogledajte šta, na pola puta doma crkao nam je motor. Da, vozili smo se na motoru, motor se ugasio. To nije naš motor, to neki drugi. I da, ovo je zanimljiv dan. Nisam očekivao ovo, ali da. Znači tu sad čekamo da dođe moj brat sa benzinom. Ne brinite se, imam ovo svojim. Da. Ovo je jako zanimljiv dan. Zanimljivo je počeo. Da. Nekako sam imao osjećaj kao da će nešto biti, ali onda neće ništa. I da, ovo se dogodilo. Predivno tu. Nekako mi je fora što smo ovako samo odjednom na benzina. Sad tu čekamo mog brata. Baš me zanima njegova reakcija. Tu sjedim na kamenu i tu je sama šuma. Da, nekako mi je drago. Cool. Što je napokon moj brat. Yes. Što bi se sad još mogu dogoditi ako se motor ugasio? Znači, ja sam tu u mojoj kućici, došli smo doma.
ali nije sa benzinom nešto u motoru, nego je sistem nešto je želi se upaliti. Da, pa došli smo, pa da. Znači da nije ništa u benzinu nego je motor naš. Natrag u kući. Da, to je dosta jetko. Prvi put da se to dogodilo. Jako je čudno, nemam pojma šta je to učinilo, ali nemam pojma kako se to dogodilo. Grozno. Da, bitno je došao sam doma i da... Znači, svaki dan, svaki vlog ću napraviti na kraju jedan shoutout. A to je, a shoutout, to znači da ću reći vaše ime. Ali neću samo reći vaše ime pa da drugi se idu subscribe-at, nego ću se ja sam subscribe-at. Pa komentirajte na ovom videu. Komentirajte, napišite neki komentar, subscribe-at ću vam se, možda ću vam i reći ime u videu. Pa da, današnji shoutout ide jednom youtuberu zvan Adrian Staff. Napisao jedan predivan komentar na ovom Izet Korić. Pa da, shoutout Adrian Staff. I da, baš je lijepo napisao komentar. Pa da. Komentirajte neki komentar i u sljedećem videu ću reći vaše ime i subscribe-te se. I sad kad je shoutout gotov, treba malo biti lit. A lit će biti jedino igram PlayStation 4, ali mi se ne da sad. Čudno da znam, mislim igrat sad FIFA, ali nemam s nikim igrat. Ili protiv. Pa sam onda mislio sad ići editirat video, to je isto lit za mene. Da. Ubrzo ću ići editirat video, ali prije toga trebam se najesti. Jedan burek me tamo čeka, jedva čekam. To je štuga kono. Ok, imam se osjećaj da duh u ovoj kući, zato se japam ka pomakla. Da, znači sad ću se najest pa idem editirat video. Da. I vidite, sad sam ga... Sam ga stavio grijat, možda ga ne vidite ali... Tako ću se najest. I da, kao što sam rekao, ovo je jako čuvan početak dana. Mislim dobro, idemo na kupanje, fora montaža, dobro, nije baš, mislim, to je vaše mišljenje, meni je fora. I onda odjednom na putu doma, pos. Stvarno čudno. Ja, prosto ljudi, znači, ja sam se sad najao. Da, ja sam najao. Pa da, sad idem editirat moj video. Evo ga. Video je editiranje. Prigledajte pa kad napravimo svu fata. Ok. Da, sad kad je to gotovo, idem ja malo van. Bye, have a great time. Ću probat skijbord u moju kućicu. Ok.
ljudi, isto kao na shoutout, možete me pitat nešto, neko pitanje, ja ću vam odgovoriti u videu. Pa, da, to sam htio reći. Da. Sada je 6:30. Pa u ovo vrijeme, inače što ja radim je zezam. Radim neke prankove drugima. Ova mi je moja kućica. Vidite, ovdje je lijepi pogled. Vidite kad je noć, možeš gledati u zvijezde. Predivno. Okej. Što sad? Gdje? Gdje onaj? Red Bull. Okej, dobro, nije bitno. Ništa za na noge i nam ništa za na glavnog. Šta je, čekaj da probam ovaj magični trik. O, bože meni. Oh my god. Imam kapu. Čekaj, ovo je krija kapa. Kapa. Čekaj da probam. Imam novu kapu. Čekaj. Ovo je okej, samo se trebam kosu namjestiti. Dobro. Okej, sad možemo staviti. Ljudi, vidite. Možda ne vidite, ali su zelene, žute. Da, ali su fine. Ali sad ih neću jest. Biću pristojan i pred vama neću jest. Pa da. Došli u moju tajnu kućicu. Šalim se, ovo samo... No, ići nekako, no. Jedno... Ne, ništa, mislim. Okej, znači... Što ti buliš? Gore mi ježu. Ne, to nije jež. Što je to? A ne, to je ništa. Dobro, jež. Ovo je to. Jako gore. Ovo sam nešto jako čudno danas. Još jednom na kupanje, ali nemam nigdje. Ono, nemam, mislim ne idemo nigdje, ali sutra vjerujte mi idem na kupanje. Idemo na jedno mjesto gdje ima tobogan, bit će predobro, radit ću montaže i tamo, kupat ću se, bit će super. Pa da, znači ljudi nas razdužili ovom vlogu, znam da je kratak i da nije baš puno ovaj dan. Am I?